Evo nas u još jednom videu. Danas ćemo snimati vlog. Tu je sa nama Niđa. Evo go. Ćao. Evo ga. Evo mene. E sad, ovo je fakat gadno što ne znam kako da maknem kameru. Ali ovako ćemo. Vidite, evo, bava taci na biciklu. Evo ga je mataj. Pali auto. Možda približiš malo da bi se bolje čuo mikrofon, možda približiš. Evo ih ovi makaze. Inače, snimali smo vlog, jedan, dva, tri vloga kod mene, pa sad idemo na red Niđa. Da. Njegov kanal ćete imati u deskripciji videa. A što nikad nema u deskripciji videa kanala? Od čega? Yeah. Zašto sam ja tako cool i amazing? Ti cool i amazing, što sam ja onda? Despot je cool i amazing, a? Je li tako to? Evo ga njega. Inače, treniramo zajedno. Najboljiš me drugari. Vidite, moja je malo bolja frizura. Ne gledajte njegu. Ja, jasno. Ja sam bot. Znači, čaba. Vraćamo se kući. Kod nas je toliko ladno da... Idemo da snimimo jedan vlog. Kod nas je toliko ladno da... Evo, nosim bundu. Idemo da snimimo challenge. Ne, pa se vidimo do tada, ćao! Evo nas u challenge-u. Znači, mi ćemo da držimo ko više vodu i drže u ustima. Pa da počnemo. Ja nisam mogla više. Ja nemam ni vodu zbija. On je tako pametan. Ja sam malo van. Znači, 1-0 za mene, igramo do 3. Ne, ovo je bilo van. Nastavljamo. Ovo je bilo, evo, igramo do 3. Opet, krećemo sad. 3, 4. Pobjedio je. Ali nisi držao koju ja začepim. A jeste opasan, ej. Vidimo se u sljedećoj roundi. Ćao. Ćao. Idemo na drugu roundu. Da, počnemo. Thank you.
Čekaj malo. E, stani, nećemo ovo challenge, ovo malo smo ponovno pitanje i izazove. I dolga moja pobjeda, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Pa, pa.